idemo ladom livom, pitam vas direktore, ovde će za kamione da bude malo teže da izađu kad je klizavo. Pa mi smo od jutros već nekoliko puta tretirali ovu deonicu sa tehničkom solju, znači ovom za odleđivanje. Ima i rizle. Ima i rizle malo. Ovih dana će biti dopremljene značajnije količine ovde na samu deponiju, tako da ni u jednom trenutku nećemo dozvoliti da ne bude ovo odrađeno, da kažem, da omogućimo kamionima nesmetan izlazak ovde. Jer je ipak uzbrdo dosta razlika, visinska razlika je velika. Pa tako je, evo sad ćemo da vidimo ovaj prilastupni put. Koji evo i dole rade, odlično, sad ćemo se, možemo dole da idemo. Idemo dole. E, oni se vozači plaše da će ovde teško da izlaze. Malo regulisali smo na neki način, da kažem, time što smo obeležili tu deonicu da nema više ovog naglog skretanja. I evo oni će upravo ovako ići ovim putem, kao sad ja što idem, i u rikverc ulaziti da bi mogli odmah da krenu napred za izlazak. Sad dok mi gledamo ovo, vi ćete mi objasniti šta se sad radi. Ovo je sabiranje otpada na deponiji uz pomoć mašine ovaj kompaktora. Jednostavno, da bi vek deponije bio duži i da ne bi dolazilo, da kažem, do neželjenih efekata raznošenja ovog smeća sa ovog mesta, ta mašina velikim pritiskom sabija doveženi otpad i time povećava, da kažem, volumen koji će moći da se koristi ovde na deponiji. I ovo je do sada ukupno koliko doterano? Dimitrovgrad 4 i mi 4? Ne, Dimitrovgrad je nekoliko dana doterivao po dva kamiona, znači ovde ima otprilike oko 15 kamiona smeća doveženih. Ono što se vidi u ovom trenutku, to je upravo ovaj ambalažni otpad koji, nažalost, za sada završava tamo gde najmanje želimo, to je da se odlaže. Taj ambalažni otpad ćemo sa instaliranjem sistema za sekundarno razdvajanje otpada koristiti u buduće kao sirovinu za reciklažu, a samim tim ćemo i povećavati vek trajanja same deponije. Ovo je formiranje takozvanih kaseta za punjenje. Znači imamo otprilike određenu površinu koju zahvatamo sa prvim istovarima, to se popunjava sukcesivno kako budu se povećavala količina smeća do drugog dela, znači oko ovih biotronova koji služe za... Ovi stubovi, kako znamo? To su biotronovi ili degazatori, znači služe za degazaciju deponije, obzirom da će vremenom da dođe do organskog raspadanja na samom telu deponije, stvaraće se metan kao gas deponijski i ovi degazatori služe da bi izvukli velike količine tog gasa iz deponije, odnosno da ne bi stvarali eksplozivnu atmosferu unutar tela deponije. Evo da pitam i momke, alo, šefe, kako ide? Hvala Bogu, odlično. Hladno je malo? O, Bože moj, za radnu snagu nikad nije hladno. Ovo je novi posao, da se ukodavate polako. Pa, hvala Bogu. Ja sam malo i stari radnik u komunalcu, 26 godine, pa sam prešao ovde. I šta je vaš zadatak ovde? Moj zadatak je da održavam, kao što vidite, da čistimo, da... Da bude spremno za nove količine. Tako. Idemo ladom nivom i ovo je sad dosta lakše, međutim, ovi vozači kamiona kažu da će taj deo možda biti malo komplikovan. Pa mi se trudimo da im upravo ovde pomognemo uz pomoć radnih mašina, znači i jedne sajle. Tu ćete ih izlačiti ako bude bilo potrebno. A ovaj deo će biti čišćen od strane komunalca Pirot sve do evo ove tačke gde se... Da, gde je asfalt. Asfalt. Evo ovde se vidi da je tretirano solju, od ozdo je razmekšeno, ali oprez je uvijek neophodan. Dobro, komunalac je čekao padne sneg. Naravno. Thank you.
ljudi ne smetali tu. Dao sam nalog da ne ostavljaju više